Ja ne bih da dajem izjave, pošto više nisam u tom sektoru, ali mislim da Zvezde Granda će nastaviti da se emituju, da je to jedan show program koji je veoma bitan kao show program i da ćete ga uskoro gledati. A da li znamo emite? Ne znam. Evo, mene je potrebno četvrtu za novu.